Kralj lav. Nepregledna ravnica lagano se budila iz dubokog sna. Visoka trava počela je da se njiše pod naletom vetra. Sunce se polako pomaljalo iza visokih planina koje su se nazirale tamo negde u daljini. Uskoro će sunce zagrejati svo to prostranstvo i samo će poneki stanovnik šume uspeti da pronađe hlad pod granama zbijenog drveća. Negde na sredini tog prostranstva stajala je neobično visoka stena koju je, kako se svima činilo, priroda namenila da bude zamena za tron sa koga će kralj lav objavljivati novosti. Po načinu na koji su se kralj i kraljica ponašali tog dana, moglo se pretpostaviti da se desilo nešto vrlo lepo i značajno. Bili su vrlo srećni i brižni u isto vreme. Tog jutra se na tronu pored kralja našla i kraljica, koja je držala u rukama neki zavežljaj. Ali životinje koje su se zbijale ispod njih nisu mogle ni da pretpostave šta lavica drži. Kada je odmotala zavežljaj, podigla ga je visoko da ga svi vide. To je bio mali, tek rođeni lavić. Dali su mu ime Simba. Kralj je predstavio malog kraljevića svojim podanicima i rekao da će on biti njegov naslednik kada dođe vreme. Životinje su zadivljene uzvikivale i time odobravale kraljevu odluku. U senci guste krošnje mogao se naslutiti nečiji lik koji nije bio ni malo srećan zbog ove objave. Ali njega niko nije primetio, jer su svi bili vrlo uzbuđeni i radosni. Nakon nekoliko dana, kada je lavić malo ojačao, kralj ga je pozvao u šetnju. Kralj se veoma ponosio svojim sinom i želeo je da mu pokaže celo kraljevstvo. Kraljević je radoznalo trčkao okolo i želeo da zna kako se zove neko drvo ili neka životinja. Tako su u šetnji stigli do mesta sa koga se videlo celo kraljevstvo. Kralj mu je pokazao gde je granica njihovog kraljevstva i za koga nemaju vlast. Objasnio mu je da je tamo opasno i da nikada ne sme da zalazi van te granice. Ubrzo su se sreli sa Nalom, malom lavicom, koja će od tada postati njegova najbolja drugarica. Oni su bili vršnjaci i uskoro su postali nerazdvojni. Lavići su se igrali zajedno svaki dan, odmeravali snage, proveravali ko je brži, a nisu primetili da je između njih počelo da se rađa nešto jače od prijateljstva. Simbin otac je jednog dana krenuo sam u šetnju šumom, jer je načuo od svojih podanika da se njegov zli brat, koji je držao drugi deo kraljevstva, šunja oko njih. Tako je i bilo. Našli su se negde duboko u šumi. Mislili su da su sami, ali ih je Simba sve vreme posmatrao. Dugo su se prepirali oko toga ko ima veće kraljevstvo i ko je jači. Simbin otac je shvatio da je sve to bila zamka kada je počeo da gubi tlo pod nogama. Pokušao je da se uzvere uz vrlo strmu liticu. Brat je sve to posmatrao sa osmehom i odbio da mu pomogne. Mali Simba je sve to video. I kada je rešio da se pojavi, već je bilo kasno. Njegov otac nije više mogao da se drži i pao je u provale. Stari zli lav se iznenadio kada je video lavića. Zapretio mu je
da će svima reći kako je on kriv za smrt svog oca, ako se ikada pojavi u kraljevstvu. Vavić, prestrašen i zbunjen, lutao je danima, dok nije osjetio da više nema snage da hoda. Od umora je legao ispod jednog drveta i zaspao. Spavao je satima, a kada se probudio, ugledao je iznenađenje. Drvo pod kojim je zaspao, milovalo je malog lavića i tešilo ga. Simba je dugo vremena proveo družeći se sa starim drvetom i znao je da će mu biti jako teško kad budu morali da se rastanu. Staro drvo ga je naučilo kako da bude mudar i oprezan i na kratko vreme zamenilo mu je roditelje. Kada se odmarao jednog dana pod starim drvetom, primetio je da se neka senka nadvila nad njim. Dok je lenjo otvarao oči, iznenada ga napade hitra lavica. Simba je pokušao da joj umakne, ali ga je ona čvrsto držala. Kad je htela da ga ugrize, Simba ju je liznuo po njuškici, govoreći: "Hej, prepoznao sam te. Ti si Nala. Zar me ne prepoznaješ? To sam ja, tvoj prijatelj Simba." Nala ga je tek tada prepoznala, pa je i ona njega liznula od radosti. Počeli su da pričaju šta se sve desilo od kad se nisu videli. Nala mu je ispričala da svi misle da je on mrtav i kriv za smrt svog oca. Ispričala mu je kako se sve promenilo od kako je njegov stric zavladao njihovim kraljevstvom, kako je zavladala glad koja je i nju naterala da ode tako daleko od kuće. Zemlja je postala nerodna zbog tolike nepravde koja vlada u kraljevstvu. Simbu je to vrlo rastužilo i shvatio je da mora nešto da učini. Teška srca se pozdravio sa svojim zaštitnikom i u društvu Nale krenuo je na dug put kući. Kada su stigli do one visoke stene, Simba se obrati podanicima. "Kao što vidite, dragi moji prijatelji, ja sam živ i zdrav. Došao sam da vratim osmeh u vaše živote, plodnost zemlji, a da isteramo onog koji vas ugnjetava svojom zlobom." Rekavši to, zaleti se svom snagom na zlog lava i zadade mu nekoliko snažnih udaraca. Stari lav se nije ni osvrnuo, samo je pobegao što je brže i dalje mogao. Već je ostario i nije mogao ni snagom, ni voljom da se suprotstavi mladom laviću. Ravnicom je zavladalo veselje. Pojavila se i Simbina mama i njihovoj sreći nije bilo kraja. Simba je prišao Nali i rekao joj da njoj najviše duguje to što je ponovo među svojim prijateljima. Dodao je: "Od danas ću ja vladati, i to onako kako je želeo moj otac. Želeo bih da ti budeš moja kraljica." Nala nije ništa rekla, samo mu se nasmešila i sela pored njega. Od tog dana je u ovom kraljevstvu ponovo zavladala sreća. Te noći su svi mirno otišli na počinak.